Bojana kreće, ja bih rekao, nova sezona, nova godina, ali ovo je polusezona u kojoj danas Korejić, s obzirom na igre i plasman u prvom delu prvenstva, ima prostora da nastavi dobro i uključi se u borbu za vrh. Prvi je dan danas, koliko vidimo, ima dosta futbalera, pa ajde o tome kakav je plan, koliko planirate utakmica da odigrate, kad se nastavlja prvenstvo, kakve su ambicije? Da, danas počinjemo zvanično sa pripremama. Evo ovako, u narednih dve i po nedelje hoćemo raditi na sticanje snage igrača. Iza toga krećemo sa loptom, znači rad sa loptom i planirano su negde 5 ili 6 utakmice. Prva zakazana utakmica je 15. februara protiv ekipe Sinđelić u Nišu. Pretpostavljam da će igrati više utakmica ovde. Što se tiče samog plana priprema, hoćete malo i sa loptom i utakmice ili hoćete li negde malo van da trčite? Kako je? Da, znači mi ćemo koristiti naš stadion ovde. Mi ćemo na Keju, zašto ne iskoristiti nešto što stvarno imamo i što je dobro za pripreme. I planirani su nekih 2-3 dana da odemo do planarskog doma i tamo da odradimo neki trening i to je to. A sa loptom ćemo tu na našem stadionu. Prijateljske utakmice bit će organizovane tako da pola ćemo odigrati tu, znači 2 ili 3 utakmice, 2 ili 3 sa strane. O novim igračima i o tome ćemo sa Markom, sportskim direktorom, ali čisto ovako vidim, imate dosta danas igrača tokom priprema, pretpostavljam danas je nedelja. Kako rešavate taj problem s igračima koji ne mogu da dođu u termin kad je trening? Da li dolaze prepodne? Kako nadoknađuje to? Jer vidim da ste krenuli u ozbiljan rad. Tako, imamo 28 igrača na spisku. Nije to prvi put da imamo i da ćemo imati problema što se tiče opravdanih nedolaska pojedinih igrača, što zbog posla, škole i tako dalje. Međutim, organizovat ćemo i prepodne i popodne treninge. Ko ne može dođe prepodne, doći će popodne. Tu je Marko na to sam misli, da. Tu je Marko sa mnom, će mi u tom delu pomagati. Tako da mislim da ćemo doći do dobre forme i da dobro uđemo u nastavak sezone. Još jedno iskustvo iz prvog dela prvenstva, a to je da na neke utakmice neki od futbolera koji rade ne mogu da idu. Da li je moguće to nekako uskladiti? Imate tu i studenta, imate đaka. To je izgleda najveći vaš problem. Tako, mi svi znamo da je ovo maltene amaterizam, posebno na prvom mestu, naravno. Ali, eto, ja kažem, 28 igrača, sam siguran da ćemo nadomestiti svaki nedolazak nekog igrača. Mislim da ćemo uvek maltene, pored toliki broj igrača, biti kompletni. Ambicije imali, znate raspored kakve, imali šanse, imali izgleda da se uključite u borbu za vrh? Evako, mi smo krenuli u ovoj sezoni sa namerom da ostanemo u ligi, da budem iskren. Mnogo problema, odlasci pojedinih igrača u početku sezone. Međutim, odigrali smo odlično, dobro smo i radili, to je rezultiralo bodovno. Ja sam iskreno zadovoljan da bar osvojimo onoliko boda koliko smo osvojili u prošloj polusezoni, ako ne više. Pa da možda sad sejete za narednu sezonu. Tako je, naravno, ako Bog da.